U Big Fashion shopping centru u Beogradu otvorena je izložba olimpijskih baklji i maskota. Zorana Arunović, naša reprezentativka u streljaštvu, pozvala je sve posetioce da podrže učešće tima Srbije na olimpijskim igrama u Parizu. Nakon svečanog otvaranja izložbe, Zorana, kao i svi zainteresovani posetioci, mogli su da se takmiče u igri memorije i olimpijskom kvizu. Bio je tu i Srećko, maskota i stalni član našeg tima od olimpijskih igara u Londonu 2012. pa do danas. Srećko se družio i fotografisao sa decom, ali i odraslima. Olimpijski simboli, poput baklji i maskota, nose sa sobom bogatu istoriju i simboliku koja predstavlja mnogo više od samog sportskog takmičenja. Baklja označava kontinuitet olimpijskih igara i duh zajedništva i mira među narodima. Veliku pažnju izložba olimpijskih baklji i maskota izazvala je i u Big Shopping centru u Novom Sadu. Kajakaš Marko Novaković bio je predstavnik sportista koji će se takmičiti na letnjim igrama u Parizu. On je već reprezentovao našu zemlju u Londonu i Rio de Janeiro, ali sa najvećim ambicijama putuje u Francusku. Svi smo veoma svesni da je to onaj pravi put koji nas i vodi tamo, kao što smo i do sada radili, i taj naporan rad nas je i doveo na ovo mesto, na olimpijske igre, i iskreno se nadam da, evo sada, da kažem, u neku ruku brojimo sitno sa još jednim takmičenjem pred same olimpijske igre koje nas čeka uskoro, tamo gde ćemo moći da proverimo još otprilike onako gde nam je forma u toj uzlaznoj putanji. I eto, da se nadamo onom najboljem tamo kada bude najviše trebalo. Dosta dece učestvovalo je u igri memorije i olimpijskom kvizu. Njihova želja da budu što bolji, da saznaju nešto novo, bila je više nego simpatična. Svakako da je dobra stvar, što malo mogu da skrenem malo misli sa trenažnog procesa, olakšavajuće. Naravno, svakako da volim da se družim sa klincima, da ju poznajem sa svojim sportom, sa onim čime se bavim, tako da uvek mi je drago da budem deo toga i kad god mogu uvek se odazivam na takve dešavanje. A najmlađima, njima je naravno posebno zanimljiv bio Srećko.